I kako traje proces isceljenja? Pa evo ovako, ja ću da kažem sada, ja sam rođena sa tim sposobnostima, međutim, moje znanje koje sam stekla u Egiptu i u Turskoj od najjačih belih magova je meni pomoglo mnogo da u životu sa sigurnošću i velikim uspehom otklanjam i najteže oblike crne magije i vraćam ljudima život u svoje ruke i sreću. Znači, ja sam neko ko stoji iza toga što kaže i ko ozbiljno radi. Znači, ja sam neko ko ako kaže da rešavamo, onda ozbiljno rešavam i ozbiljne probleme rešavam. Već 35 godina, kod mene je obavezna kontrola za 40 dana. Ljudi moraju da se jave da vidim šta smo uradili i koliko smo postigli. Znači, nikog ne ostavljam na cedilu. Ozbiljna sam u tom poslu.